Dragi naši, slikom se selimo do naše šminkirnice, odnosno šminkirnice naše televizije, gde se nalazimo sa jednom od najpopularnijih šminkirki u Beogradu, Maraja Konstantinović. Maraja, dobar dan i dobrodošla. Hvala, bolje vas našla. Dragi gledalci ne znaju, ali ja sam svake nedelje lepa zahvaljujući tebi. Hvala ti. I sada smo rešili malo da podelimo te make-up tajne, tvoje make-up tajne sa našim gledateljkama. Zapravo, hteli smo da te pitamo koje su to pet osnovnih grešaka koje devojke najčešće prave u šminkanju. A znamo svi koliko volimo šminkanje. Evo, drage dame, imat ćete priliku da vidite, ja sam model, tako da Maraja izvoli. Evo, osnovna greška kod devojaka je što ne uklope ten sa svojim tenom prirodnim. Znači, prirodna boja kože nije u skladu sa tenom koji se nanese. Uglavnom je mnogo tamniji od boje vrata. To je osnovna greška. Dalje, greška je u bronzerima koji se stavljaju, sada devojke vide to svuda na ovim društvenim mrežama. Da, da, jako je popularno. Jako je popularan i nanose ga vrlo pogrešno. Umesto da ga nanesu ovde za konturisanje, znači ispod jagodične kosti, one ga nanose svuda, spajaju ga sa ovim delom i idu na čelo. Znači to nikako ne sme, jer se onda gubi taj kontur lica, gubi se ovde svetlo i ovde svetlo što treba da otvori i da napravi svežinu licu, to se gubi nanošenjem bronzera ili rumenila na ovaj deo. Znači, to je jedna od grešaka ili ti druga po redu. Dalje. Highlighter. Isto vrlo popularan. Zašto njega koristimo prvo? Highlighter se koristi da se naglase jagodice, znači tu bi trebalo da se stavlja, eventualno na vrh nosa i eventualno ovde da bi usne izgledale malo punije. Međutim, devojke vole što više to bolje, jel? I onda tako stave svuda na ceo nos, na celo čelo, izvini Iva, morat ću da se umivaš posle, ovuda ispod očiju, na obraze, na bradu i izgledaju kao da su se namazale uljem. Sijaju previše. Nema. Evo, dragi gledateljke, sijam se samo za vas danas. Dalje, oblik oka umeju vrlo često da spuste lošim nanošenjem senke ili eyelinera, sve jedno. Znači, oblik oka treba da ide na gore da bi se kapak podigao, bez obzira da li je prirodno podignut ili spušten, treba da ide na gore. Međutim, devojke kad žmure, bez žmuriva, one ne idu na gore, nego idu pravo i senče pravo, pravo, pravo. Vrlo zanimljivo, ni ja nisam znala. Da. To je jedna od grešaka koju čak i ja pravim. Evo ga, još malo smo gotovi. Nanesu svuda na ceo kapak, znači to nema ni osnovu, ni svrhu, ni ništa, to ničemu ne služi. Tako nanesu, nemaju ograđene ivice, da vidim, gore. Evo ga. To nema nikakvu pojentu. Spušteno je, ide na dole umjesto na gore. Drage devojke, znači na gore. Nanosimo senku kako bi to izgledalo, oko izgledalo kako, bademasto ili... Evo, evo, pogledajte razliku između ovoga i ovog oka. Dalje, kreon ili eyeliner, isto ovaj pravi grešku. Ne dižu ga na gore, nego vuku, još pogotovo ako same sebi nanose, zažmure i povuku kapak. I kad se kapak povuče i zatvoren je, to izgleda ovako, pristojno. Kad se pusti, to nije to, jer se koža vrati u prvobitno stanje i to nije to. Dalje, devojke, pratite. Katastrofalna greška jesu obrve koje se iscrtavaju kod 90% devojaka jako grubo, sa ovde špicem, sa kockastim početkom obrva. Evo. I licu daju jako grubo i uglavnom su tamnije nego što treba, pogotovo kod svetlijih devojaka, jako tamno rade to japansko iscrtavanje obrva ili same iscrtavaju kako god, uglavnom je to prejako.
da li po boji ili po teksturi i uglavnom je to ovako. Sa ovde izraženim krajem. To izgleda jako tužno i naglašava prejake obrve u odnosu na Razumeli smo, devojke, znači ovako iscrtavanje obrva ne nikako. Što bi rekla Ruška Jakić, ne nikako. Još jedna od grešaka je iscrtavanje usana previše od prirodne linije. Gde se linija vidi kad se nanese karmin preko. Znači, izgleda musavo, izgleda kao da imate brkove, pogotovo posle nekog vremenskog perioda. Preslika se, izgleda neuredno, da ne kažem jeftino. A prirodna crta usana, evo je ovde, i vrlo se vidi, pogotovo na dnevnom svetlu. Tako da ova usta, ne nikako. Hvala, to bi bilo to. Hvala Maraja, nadam se da vam je devojki bilo korisno, da ste poslušale i da ćete zapravo poslušati neke od saveta. A Maraja, ja ću te sada u nastavku zamoliti da nam nabrojiš tvojih 3 top proizvoda. Šta trenutno najviše voliš od make-up proizvoda? Najviše volim bazu ili primer koji se stavlja u vidu kreme je gelasto. Stavlja se da bi ten izgledao blistavije, svežije, stavlja se pre pudera naravno. Jako je dobar proizvod. Lice izgleda sveže, prekriva neravnine na licu, lakše se nanese ten na crvenilo, na moguljice, na neravnine. Ne ulazi puder u pore i jako je dobra stvar. Druga stvar je highlighter, naravno, ali ako se stavi na određena mesta gde treba. Kao što smo malo pre naučili, ili tako? Jeste, jer vrlo lepo istakne jagodice, čak i za dnevnu šminku, gde možete samo maskaru da stavite i sjaj za usta i highlighter i izgledate sveže. Sasvim prismano i dovoljno. I treći mi je, na primer, fiksator. Koji može da, ne može, nego inače fiksira šminku, da stoji ceo dan, da se ne znojite. I jako je dobro. Zategne malo kožu, jako je dobar, čuva lice od svega. Sjajno. Hvala ti Maraja što si podelila tvoje make-up tajne sa našim gledateljkama. Sigurno sam da još nešto kriješ, to ćemo otkriti u nekoj od narednih emisija. Nadam se, drage gledateljke, da ste naučile nešto kao na kraju i ja i da ste uživale.